Kako možete da iskomunicirate sa svojim partnerom čak i u situacijama koje uopšte nisu prijatne po vas? Naprimjer, vraćamo se kući sa neke žurke i ja se obraćam svom partneru na ovaj način. Primetila sam da si cijelu noć flertovao s onom malom u crvenom miniću na šanku. Ovo nije dobar način. Ovo nije dobar način. Ako krenete da se smijete, podsmevate sve ovde. Gotovo, idemo ponovno. Dakle, ovo nije dobar način. Ajmo iz početka. Primetila sam da si koketirao sa onom malom koja imala crveni minić i sedela je za šanku. A onda kad smo izlazili, takođe si svirao onoj devojčici u uskim pantalonicama, a ja sam stajala pored tebe. Na šta to liči? Kako se ja osjećam kada ti, šta, zevaš, lupaš, vrištiš za drugim devojkama? Potpuno razumem da je moje ponašanje bilo poprilično neadekvatno u datoj situaciji i ovim putem se izvinjavam, ali imajući vidio smo oboje pomalo popili i da je kasno veče i da apsolutno ništa nećemo rešiti ako sada uđemo u raspravu. Hajde da se složimo oko toga da popričamo o tom ujutru uz kaficu kad se rastanimo i da vidimo kako ćemo to nadalje da rešavamo. Je li okej? Bolje, vrlo malo bolje, ali i dalje sam napeta. I dalje je bolje nego da mi je rekao ma ne lupetaj sa epitetima, ali opet dosta se osjeća uznemirenosti. Čekamo da je Mira sve vreme bila ujutru, stegnuta. da, mrštim se i ostalo, jeste. Da, što je sasvim razumljivo. Baš ekstra. Razumljivo, ali vidite, u ovakvim situacijama gde nemamo dve hladne glave i gde smo spremni na razgovor i na prihvatanje odgovornosti, primetili ste da sam prihvatila odgovornost, da moje ponašanje nije bilo adekvatno u datoj situaciji, ali prosto nećemo ništa uraditi ako oboje nismo na istoj strani. Konflikti su prilika za razvoj u vezi ukoliko imamo dve strane koje insistiraju na tome da naprave bolje rešenje za sebe u buduće, a ne ukoliko se igraju igara moći i prosto igara ega u celoj priči i u kojoj se dokazuje ko je u pravu, ko je više u pravu. Naravno da je više u pravu osoba koja je povređena, mislim, evidentno je problem neko ko nije ispoštovan na javnom mestu. Ovde je jako važno da se vidi pozadina cele priče, jer ukoliko zaista druga osoba stalno ulazi u takva ili slična ponašanja, možda se postavi pitanje koliko je ta osoba za nas ili ne. Dakle, ako smo konstantno ugroženi i ukoliko konstantno osoba pravi takve gafove, pa čak i kod nas u našem prisustvu, onda postavlja se pitanje da li uopšte komunikacija treba da se dešava ili trebamo da negde stavimo tačku na takav odnos. Ako postoji da zaista je osoba ima naznaka da je stalo, da postoji mogućnost da to je jedno jedinstveno ponašanje i da može da bude da je slučajni uzorak, onda je okej, onda imamo načina i imamo mogućnost da ulazimo u rešavanje asertivno. Dakle, ovde sad ima još jedan moment, moram da se nadovežem. Ukoliko su ovo ponašanja tipična u vezi, ukoliko se ponavljaju svaki put kada ovaj par izađe negde javno i ukoliko partnerka dopušta tako nešto, znači prelazi preko toga pasivno ili pasivno-agresivno, o čemu smo govorili u jednom od prethodnih videa, možete da vratite i pogledate, onda se postavlja pitanje toga da li je ova partnerka uspostavila svoje lične granice, da li ih poštuje ili ih ne poštuje. Znači, to je jedna tema i o njoj ćemo pričati takođe u nekom od narednih videa. Ovde pričamo o situaciji koja se dešava retko ili gotovo nikada i koja je praktično novina u njihovom odnosu. Desilo se nešto što iskače iz njihovog klasičnog funkcionisanja i budući da imaju istoriju dobrog odnosa i jednih konstruktivnih rešavanja konflikata, onda postoji sasvim velika mogućnost da će ujutru uz kaficu uspeti da nađu rešenje da se to više ne događa i da se dogovore šta će se dogoditi ukoliko se ponovi, što je jako važna stvar. Došlo je jutro, pijemo kaficu i ja kažem, bilo bi lepo da započnem, s obzirom da je lopta na mojoj strani sada, Dušo, vreme je da sednemo, da porazgovaramo o sinoćnjem mom ponašanju koje zaista nije bilo primereno situaciji i zaista
je pokazao veliko nepoštovanje prema tebi. Mnogo mi je žao zbog toga. Zamišljam par ljudi iz mog okruženja. Jeste, da se kaže dužo. Jeste, da, pa dobro. Ali sad zanemarite to. Nije bilo prilagođeno. Da, nije prilagođeno. Ovo sad igramo se malo da bismo to približili. Ali vidite ovo. Moje ponašanje, ne ja nisam bio okej, ja sam napravio gluposti. Moje ponašanje, zato što na ponašanje možemo da utičemo i možemo da ga promenimo. Znači, moje ponašanje nije bilo odgovarajuće, zaista nije bilo. Mogu samo da zamislim kako si se osjećala kada sam ja radio to i to, taksativno. Možda se ti neko reći da se ne sjeća polovine toga. Ima i toga. Ne sjećam se, popio sam, desilo se, ne znam. Ima. Ali to me ne opravdava. Dakle, jako mi je žao zbog toga što sam te doveo u neugodnu situaciju i pokazao jedno veliko nepoštovanje prema tebi. Da li možemo se dogovorimo da to više sa moje strane neće da se dogodi? I to je okej. Zaista mi je žao. Da, dakle, tada se svi gardovi spuštaju i definitivno te osoba negde ubedi da je iskreno u svemu tome i na kraju možda se i tebi desi ista ili slična situacija koja je potpuno benigna. Tako da ne trebamo ni da držimo tu stranu da preterujemo, ali je važno da smo skloni da imamo zajednički cilj da budemo u toj vezi i da to bude dobro i jednom i drugom. Ukoliko jedan trpi konstantno, a drugi je stalno u tom nekom mačo fazonu, prosto ja opet mislim da su to opet teme za druga videa i definitivno nisu osobe jedna za drugo. Ovo je fantastičan način komunikacije koji svakako može da unapredi jedan odnos. Znate šta, tu polazimo od toga da svako od nas ima pravo na grešku. Može da napravi grešku. Nemoj mešati iskrenost i manipulaciju, te dva su jako bliska, ali ima ljudi koji koriste iskrenost kao vid manipulisanja osobom. Evo ja sam, priznajem, flertovao sam i šta da radim, iskren sam. Ali ću se tropati. Ali ti mene voliš, ćeš ti preko toga i da bez početka, tako, dušo moja, sunce moje lepo. I onda sledi obično neki poklon i to se malo zamaskira. Ne pričamo o tome. Znači ovdje, možda se mogu primetiti, dobra namera isijava iz ove komunikacije. To možete vidjeti i po stavu tela. Znači nismo zgrčeni, nismo okrenuti, nismo ispod oka gledamo, nismo. Pristupamo otvorenog srca, otvorenih izvinjenja ide iz duše. Jeste. Dobra namera u svakoj komunikaciji je presudna stvar. Znači možemo mi naučiti komunikacijone obrasce kako da izmanipulišemo, kako da prodamo, kako da priču prodamo, kako da sebe. A to nema poentu na duže staze, posebno u ovako intimnim odnosima kao što su bliski partnerski odnosi. I ovo sve možete primeniti na posao, na bilo koji kontekst. Ovdje sad smo se dotakli jedne tipične situacije. Jeste. Negde je cela poenta u tome da mi imamo priznanje sopstvene greške, sopstvene odgovornosti, da je vidimo, da smo je svesni, a onda da se zaista izvinimo osobi zbog greške koju smo napravili i da se nadalje to ponašanje ne ponavlja. Jer sve više od toga, manje od toga ne vodi ničemu, a na ovaj način možemo da napravimo jedan dobar, zdrav partnerski odnos i dobru, zdravu partnersku komunikaciju. Evo još jedan savjet za kraj, možda će vam biti koristan. Ukoliko ste se probudili tog jutra kao neko koji je optužen da je uradio nešto nepredično i osjećate blagu grižu savesti, jedan blagi osjećaj nelagodnosti, dakle imajte u vidu da ste na pravom putu. Dakle, to nije nikakva negativna emocija, to je neprijatna emocija koja nam govori vrati se na kolosek, zauzmi pravu trasu, radi kako treba, nemoj više da ponavljaš greške koje te dovode u loše stanje, neprijatno se osjećaš. Ali postoje osobe, to je prava stvar. Ono što smo također sretali, da postoje osobe koje uopšte nemaju nikakvu grižu savesti. Ne misle da su nešto pogrešili, zaspali su kao male bebe kada su legli, da li su povredili svoju partnerku, nisu potpuno sve jedno. Dakle, ne pričamo o takvim osobama. Znači da će ono ponavljati to. Tako je. Mislim, prosto ne pričamo o osobama bez emocija, ne obraćamo se takvim osobama, mi se isključivo obraćamo osobama koji imaju jednu zrelu odgovornost i koji su sposobni za jednu dobru partnersku vezu. Partnerska veza dobra, i tekako ima i uspona, i padova, i konflikata. I na čemu treba da se radi, oni su negde najveći jedan drugom učitelji koji treba jedan drugog da podrže. Da podrže, znači kako god, znači kakav god da jeste neki konflikt, iz tog konfliktnog odnosa možemo dalje da rastemo. Tako je. Pratite nas za više informacija. Zapratite nas. Da. Vidimo se. Ćao.